Dobar dan, deco. Dobar dan. Danas ocenjujemo mađioničarske trikove kako smo se dogovorili prošle nedelje. Trikovi su, kao što znate, vid iluzije koja služi da zabavi vaše okruženje ili publiku na hiljade neverovatnih načina. Pa, da li su svi spremni? Odlično. A sada da vidimo ko će prvi pred tablu. Prvi je Milan Jovičić. Hajde ispred table. Pogledajte ovu lopticu, Da? a sada je pratite. U kojoj je ruci loptica? U ovoj. Nije. U ovoj onda. Nije. Pa gde je onda? Zamolio bih vas da mi date jednu kredu. Naravno, stiže. Slušaj, dete, trik nije loš, ali moraš da dodaš više energije i poradiš na interpretaciji. Pa, stimulativna dvojka. Pa, sada odgovara... Tamara Stefanov, pokaži šta znaš. Evo, učiteljice. Pa, ja imam jednu čarobnu kutiju. Pa, hajde da vidimo tu kutiju. Pa, evo, kutija je prazna, evo, opipajte. Dobro, verujemo ti, pređi na stvar. A sada ću izvući miša. Ju! Nemoj samo to, molim te, izvuci bilo šta drugo. Dobro, evo, neko osveženje za vas. Izvolite, učiteljice. Ne, hvala. Ja pijem Pepsi. Gledaj, dušo. Prvo sam ospe dobila kada si mi pomenula onog miša. A vidim, nema ništa ni od tog osveženja, pošto mi nudiš Coca-Colu. A kutija ti je strava. Ali mnogo si mi slatka, ko pufnica neka, tako sve si porumenela, postidela se, preslatka. Trojka. Da vidimo ko je sljedeći. Boban Ćirić. Pazite sad, učiteljice. Mogu da se gledam sa vama direktno u oči, a da se ne nasmijem pre vas. Ajde, pa počni.
Eto, rekao sam vam. Neverovatno, stvarno si uspeo. Ali zato što si porazio učiteljicu pred cijelim razredom. 4 za kaznu. Pošto se bližimo kraju časa, neka se sada dobrovoljac javi. Ako nema, ja prozivam. Evo ja ću, učiteljice. Izvoli, Nikola. Ja mogu da pročitam misli. Sada zamislite broj od 1 do 10, a ja ću da pogodim. Smislila sam. Zamislili ste broj 5? Ne. Samo sam se šalio. Vaš broj je 8. Ne. Ponovo šala, učiteljice. Vaš broj je 2. Ma nije. Još jedna šala, učiteljice. Kako je samo vickat. Zamislili ste broj 9. Bravo. Svaka čast. od 2, ja se javim. Ti si me i nadsmejao i uspeo da pogodiš, ma sjajno. Samo mogao si neki veći interval, ovo od 1 do 10 je laganica. Daću ti 4. Ništa, doviđenja, vidimo se opet sutra. Ali ideš sa mnom na bus? Da, idemo zajedno. Čekajte ljudi. Ajde.